Age koristi zapravo tehnike koje su dostupne kroz psihologiju, ekologiju i neke savremene nauke koje na veliki način nekako olakšavaju sam pristup ljudima. Tako da je sam New Age nekako mnogo lakše zastupljeniji u odnosu na neke druge pokrete. Međutim, ono što mene interesuje, šta je konkretno u Srbiji problematično u našoj zemlji? Koja, uslovno rečeno, grana New Age-a nekako omamljuje ljude na našem podneblju? Ne postoji grana New Age-a. Postoje samo neke devize, neke krilatice New Age-a. Ne znam, nećemo bogove iz druge ruke, no more second hand gods. Zatim imamo, znači, ništa nije jeres. Princip 3H, znači, to je happy, holy i healthy, znači zdravlje, sreća i svetost. I sve to može da se dešava ukoliko ja dosledno sledim uputstva koja mi daje moj guru koji mi se jednostavno nametnuo ili ja mislim da sam ga ja izabrao, međutim on je izabrao mene, jer mojim raznim traganjima na internetu sam se već legitimisao. Neko je to primetio, neko je video šta tačno vama treba. Vi kad dolazite u kontakt sa tim čovekom, vi ne znate da ste za njega 15.000 osoba sa kojom on razgovara ili korespondira. Vi ne znate tada da on ima tim iza sebe koji zna precizno odgovore. Vi ne znate da ste nakon drugog, trećeg razgovora već svrstani u određenu kategoriju ljudi i da je tada stvar rutine na koji način će se vama voditi dalji koraci, određivati dalji koraci u životu, kako ćete određene stvari da rešavate, šta da određujete kao svoje prioritete i slično. Vi tada kad dođete u takvu situaciju, vi niste svesni toga. Vi tada jedino imate osjećanje kako se toga ranije nisam setila. Ovaj čovek zna sve odgovore na sva moja pitanja, ostavit ću sve i krenut ću. Ovo je baš ono što mi treba. Takvi utisci su projekcija onih koji vrbuju. E sad, da se razumemo, sve te stvari su multiplikovane zato što su ta učenja proučavana u poslednjim decenijama prošlog veka i u prvim decenijama ovog veka i data na internet. I prosto ne postoji ništa što je ostalo kao neka tajna. Tajna može da bude samo vrhuška određene linije koja vrbuje na određeni način. Tako se došlo do life coachinga. Znači, vama je ponuđeno da rešite problem u životu, da izađete iz određene krizne situacije, pritom da budete bolji deo čovečanstva i pritom da se prosvetlite i da se predisponirate za ono što se zove kosmička inteligencija i da bolji, veći i jači ulazite u dane koji dolaze za vas. I vi ćete zaista tada poverovati. Ja sam imao neverovatne situacije da najčešće dolaze bliske osobe onih koji su zaglavili, koji su otišli tragom sekti. Šta vam oni kažu kad vam se obrate za pomoć? Pa jednostavno taj čovek ode, ta žena ode, ostavi decu, ode sa guruom, poveruje se. Jednostavno to podrazumeva izmenu načina življenja, sistema vrednosti onoga što je bilo i što je činilo tu porodicu do tog nekog vremena i do tog nekog učenja. Vi kao bračni drug, partner, možete biti interesantni za drugu stranu, za vašeg partnera, samo onda ako želite da mu se priključite. Znači, sistem vrednosti vašeg partnera niste vi, nije porodica, nije tu centar dešavanja, ne, nego ono šta je rekao guru. A vi možete da se priključite. Ako se ne priključite, vi ostajete u onoj drugoj polovini čovečanstva, ostajete u vašim ograničenjima, u vašim zabludama.